ili kako već da kažemo, to pasterizacija je takođe istekla i došlo je do onog do čega je došlo. Ali Aleksa, ja ću da primetim, mnogo se ovde međusobno hvali. Ja sam primetio, čitao sam materijale Demokratske alternative, razgovore koje je Vane organizovao i emigrantski političari, novinari, publicisti. Ima jedna ideja koja me šokirala. Dobro. Da su čak i oni razmatrali humano preseljenje stanovništva. Ja sam našao i tu rečenicu. Ne, To je rečenica koja... jednog od učesnika. Bio je jedan čovjek koji je to rekao, ali to nije bio stav Demokratske alternative, nego ono svako je mogao da kaže u diskusiji šta hoće. To apsolutno nije bilo neko mišljenje koje je preovlađivalo. Srbija je, recimo, 70. godine, u vreme vlasti tih takozvanih liberala, ja kad kažem takozvanih, ne mislim ironično, ili ja smatram da oni jesu bili liberali koliko se moglo tada biti, Marko Nikezić, Mijalko Todorović, Latinka Perović, Koča Popović. Srbija je u tom trenutku imala vrlo moderne ideje o privredi, nije bila nacionalistička, u svakom slučaju partijska. Jedini period kad Srbija je bila na nivou najrazvijenijih republika. Ja mislim da je bila iznad nivoa. Recimo, ekonomska politika koju sam ja tada kao, kažem, relativno mlad, ne relativno, nego mlad čovjek, čak tinejdžer, čitao redovno, bila je po progresivnosti svojih reformističkih ideja, nedeljnik ekonomska politika, znatno iznad onoga zašto su se zalagali Slovenci, recimo, koji su važili uvek kao za najnapredniji. Imala je najslobodniju štampu ovde. I onda su nastale te velike čistke u Srbiji. Došlo je jedno rukovodstvo trećerazredno. Recimo, ajde da zamislimo, recimo, da mesto Slobodana Miloševića bio na čelu Srbije 85. godine ili 87. godine neko kao Marko Nikezić. Ili Marko Nikezić, na primjer. Ili neko ko bi mogao da shvati... Da li bi možemo mi da zamislimo da bi se stvarale paravojne formacije, da bi televizijska zvezda bio Arkan koji, uzgled budi rečeno, s tebi skoro dođe glave, ali ajde, dobro, sad to je... Preživeo sam. Pa, nije bilo naivno. Evo samo jedno... Evo pismo čitalaca. Evo pismo čitalaca. Uzgled budi rečeno, onaj tvoj tekst o Arkanu je bio jedan od ovako stvarno boljih, ali vraćamo se na ta vremena. Da li je zamislivo po tim takvim komunistima koji su išli ka demokratiji, ti naši Dubčeci, mislim na Dubčeka iz Češkog proleća, da se stvori onakva atmosfera? Nezamislivo je. A onda na kraju krajeva veliki je greh i na Hrvatima, mislim, imali su oni mnogo prihvatljivijih opcija od Tuđmana. A jeste vi verovali da se komunizam može reformisati u Londonu? Komunizam, ovako, reč, da li se komunizam može, rečenica, da li se komunizam može reformisati, može da ima dva značenja. Prvo značenje, da li se komunizam može reformisati tako da a, ostane komunizam, a da se živi dobro i slobodno. To smo apsolutno odbacivali kao nemoguće i to je nemoguće. Komunizam je odigrao neku svoju ulogu, ima ljudi koji misle da je od početka do kraja bio loš, ja se s tim ne slažem, ja mislim da komunizam u borbi protiv fašizma, protiv ekstremnih oblika nacionalizma, u obnovi zemlje odigrao jednu pozitivnu ulogu. U sve nepravde, žrtve i to znamo. Ali nije to sad bitno. Međutim, 70-ih, 80-ih godina komunizam se nije mogao reformisati, a da ostane komunizam. S druge strane, da se reformama iz komunističkog jednopartijskog sistema mirnim putem moglo preći u demokratski, višepartijski sistem, gde bi i komunisti imali neku svoju partiju, socijalističku, levu, to smo apsolutno verovali i to jeste bilo moguće. Ali Vane Ivanović je u razgovoru s Mačekom bio preneražen kad mu je Maček rekao da će komunizam trajati 1000 godina. Ti si napisao Tolkien. Ja sam u jednom trenutku, sedeli smo u Vajc klubu, ručali, i tu je bio Božo, najstariji sin Vana Ivanovića. Ja sam ga pitao onda, Vana imao 3 dece, ja sam pitao kako mu deca ne znaju naški. I on kaže, znate, jednom sam prilikom razgovarao sa Mačekom.
I on meni kaže, znate, gospodin Ivanović, to bu trajalo 1000 godina. Mislio je na Titov režim i na komunizam. Kaže, molim vas, kad jedan maček tako mislio o tom sistemu da će toliko trati, šta je meni preostalo? I kaže, onda sam tu poslušao svoju ženu Džun, pošto ja nisam mogao nikako da se distanciram ni od Jugoslavije, ni od balkanskih problema i želeo sam na svakakve načine, želeo sam onda bar da mi se deca ne petljaju u takve stvari. Da se ne osjećaju kao emigranti. Da. I u jednom trenutku njegov drugi sin Andrej, koji je vrhunski stručnjak za engleski jezik i koji je znao, ne znam, 5-6 jezika, i kaže, jedan dan mi dolazi i kaže, vidi, tata, ja sam učio, ne znam, 5-6 jezika spontano, sad ću da uzmem da naučim naški, ali ono pomoću knjiga, ono sve, kako se zove, kasete i tako dalje. Ja kažem, pa dobro, nisam baš verovao u to, ali kaže, molim vas lijepo, on posle godinu dana dolazi kod mene i mi razgovaramo naški, a meni, kaže, samo suze teku. Vane je voleo da se predstavlja i kao pisac. On je napisao jednu satiričku, humoresku i kome drugom da je pokaže i da stručno mišljenje o njegovom talentu, on je to pokazao Slobodanu Jovanoviću. Dakle, najvećim stilisti najbolji. Najvećim stilisti, ocu tog beogradskog stila sa Bogdanom Popovićem. Slobodan je bio delikatan i rekao mu je da on razume da je teško napisati i lošu priču, a pogotovo na srpskom jeziku sa engleskim humorom. Ali on se i Somarest Momu Vane predstavio kao da je knjižen. Ali to je, recimo, eto, tu priču je pričao Vane, gde na njegov račun Slobodan Jovanović pravi vic. Eto, to je, recimo, karakteristično za Vaneta. On je meni to ispričao. Da je voleo da priča šale na svoj račun. Ali to je divna priča. U stvari, njegova majka je njega upoznala sa Somersetom Momom na venčanju Grace Kelly i princa Renija. I, kaže, u jednom trenutku, to je naravno mnogo ljudi bilo, to je bilo onako baš svetska zabava. I, kaže, majka mi prilazila da upoznaš Somersera Moma, ja kažem, hoću. I ja, kaže, njemu kažem, vidite, evo, pa, i ja sam pisac. Pa, kaže, Moma, šta ste napisali? Ja kažem, ne znam, o ribolovu i tako dalje. On kaže, pa vidite, kaže, bio sam pre neki dan kod Churchilla, kaže Somerset Mom. I ja ga, kažem, pitam, rekao, Winstone, jel se ti smatraš piscem? A on kaže, pa da, mislim da sam pisac. A ja kažem, onda kaže, Vane, pa on izgleda da je više napisao nego vi, gospodine Mom. A Mom tada dodaje, kako priča Vane, kaže, pa da, znate, ali sam ja svoje knjige morao da pišem sam. Nažalost, morao sam sam da ih... A Churchill nije morao 70 dni. Churchillu su, mislim, bili sad, naravno, kao predsedniku vlade, bili kako McLean i... Bio Dikin. A inače, Dikin je bio veliki prijatelj sa Vanom. On je faktički Vanovog oca izvukao sa tim kanalima, kako se to već izvlačilo posle rata. I kada sam ga pitao, dobro, pa kako vi, Dikin, da nikad niste u Jugoslaviji, jer su oni bili potpuno na gotovo oprečnim pozicijama, kaže on, moja žena Džun je stalno govorila, to se neće nikad desiti, Ivane, ali jednog dana on je najavio se, došao na ručak i mi smo krenuli da pričamo i kaže, navodno su ga zvali iz Downing Streeta i on je otišao, kaže, mi tu priču nikad nismo završili. A inače, Vane je imao prilično visoko mišljenje o Titu, o njegovim sposobnostima i o toj opšte generaciji. On je dobro poznavao Velebita, Vladimira Velebita pre rata, jeste pre rata, a posle je Velebit bio, kad je ono ekspres prebačen iz Rima u London, kad je Tito trebalo 53. baš posle Staljinove smrti da u tu presudno važnu posetu Londonu 53. kad je on faktički posle 45. tada učvrstio svoju vlast i sa... Znači, Vane je kao dečak, kao taj sportski duh, on je volio to da igra fudbal, da skače, da se penje na zidove i tako dalje. I stalno su ga grdili roditelji, a Vladimir Velebit, koji će postati komunista i general komunist, partizanski i tako dalje. I naći ti to diplomata i... A on je bio ono uštirkano dete koje se nikad ne zaprelja, nikad se ne šutne loptu i tako. I onda su stalno Vanetu govorili, eto, kaže, zašto nisi, kaže,
ne znam, mali Vladimir, kao, viš kako je on onako sav, kao iz kutije na note. A Vanja kaže, pa imali su pravo, eto, kaže, on je sad postao, kaže, ambasador u Londonu, a ja nisam. Nije bilo popularno kritikovati Tito? Ne, mogu nešto samo da... Apsolutno nije bilo popularno. Ja, na primjer, koji sam radio doktorat o nacionalnom pitanju u Jugoslaviji, bio sam u dosta delikatnoj situaciji kao neko koji istovremeno aktivan kao kritičar režima i, ne znam, štampa knjige o ljudskim pravima, prevodi disidentska dokumenta, pomaže disidente, daje izjave, jer na engleskim univerzitetima velika većina profesora koji su se bavili Jugoslavijom trudili su se da održe dobre odnose sa režimom. I neko ko bi se bavio naučnim radom, a istovremeno je bio aktivan na demokratskim promenama, oni su ga izbegavali. Ali, Aleksa, evo, dok ste vi radili na izdavanju knjiga o ljudskim pravima, na demokratskoj alternativi, sanjali ste jednu demokratsku transformaciju one Jugoslavije, ovde su o vama onda režimska štampa pisala strani špijuni, agenti strane obaveštajne službe, a to što ste vi radili uopšte nije nailazilo na dopadanje Engleza, ne da nisu to podržavali, nego se tome suprotstavljali. Ni Englezi, ni Amerikanci, ne, nikakvu podršku nismo imali. Pa dobro, to je sad, oni su vodili, to je sad to pitanje. Oni su vodili jednu kratkovidu politiku, podržavanje jednog režima za koji su mislili da im u tom trenutku odgovara njihovim interesima, posebno zato što su se plašili prodora sovjetskog na Jadran i tako dalje. Mi smo imali jednu dalju viziju, gledali smo, prvo smo više bili uvereni da će taj sistem sam od sebe da se raspadne. Pa pre svega, mi govorimo o jednopartijski sistem. Evo, ja sam u ovom razgovoru to 10 puta upotrebio. U stvari je to bio višepartijski sistem, u tom smislu da je svaka republika... Međurepublički sad, da. Tako da imaš najgoru kombinaciju. S jedne strane, nema demokratije i slobode. Ne mogu ljudi da prave svoje političke partije i da se založu za šta hoće, a istovremeno nema ni jedinstva. Mislim, nije jedna čvrsta partija koja drži zemlju. Znači, u stvari, mali broj diktatura i samo onda pitanje vremena kad će doći do neke vrste sukoba. Evo, recimo, nijedan kremljolog nije pogodio pad komunizma. Bio si na Harvardu u predvečeri raspada Jugoslavije. Da li je neko znao da će se Jugoslavija raspasti, osim što je CIA objavila dokument onaj koji je najavio raspad Jugoslavije? Pa, da li je znao? To je bila tema o kojoj se raspravljalo, ali ne mnogo. I ja, recimo, kad sam išao na Harvard, onda sam morao da napravim predlog, znači, šta ću istraživati za taj institut na Harvardu na kome sam radio. I to je bilo 85. godine. I ja sam napravio 2 predloga. Prvi je moj predlog bio jedinstvo Jugoslavije. Da li će se očuvati ili neće. I oni su me primili, sad ja nisam odmah otišao 85. nego 87. ono dok taj sav proces prođe, jeli, ali dobro. I to se smatralo onako kao je to zanimljiva tema, ne mnogo zanimljiva. A druga tema koja je mene interesovala, bili su bosanski muslimani. Šta će s njima biti? Da li će se pretvoriti u naciju, da li će se stvoriti neki bosanski identitet, da li su oni nekakvi, da kažem, predodređeni za jugoslovenstvo i tako, prosto kao tema me interesovala. O ovoj prvoj temi, jedinstvo Jugoslavije, znao sam u to vreme dosta, pošto sam godinama čitao o tome. A o bosanski muslimani, relativno malo sam znao o tome, ali me zanimala tema. Nekako osjećao sam da tu ima nešto što vredi istraživati. Niko se tim nije bavio. To je bilo potpuno bizarno kad sam došao na Harvard. Ja ne znam kakvu temu sad u Jugoslaviji, kad bi čovjek mogao da nađe da bude toliko čudna, ali ono, pošto... Šta ga dašte još ovako? Pa eto tako, nije loš dečko, pa šta ćeš. Ali, mislim, oni su me primili zbog ovoga oko jedinstva Jugoslavije, a ovo je bilo što kažu pritka uz bubanj. Međutim, ja sam stigao na Harvard u avgustu 87. i za par godina jedinstvo Jugoslavije je glavna tema, a bosanski muslimani dođoše, jeli ono 92. kad je počeo rat u Bosni, na naslovnu stranu New York Timesa i nisu se skidali godinama.
Tako da, ali... Ipak je neko bio na Harvardu ko je... Bio je neko na Harvardu, da. Ko je znao. Nismo mi predviđali raspad Jugoslavije, ali smo o tome raspravljali kao ozbiljnoj mogućnosti. I to je bila neka naša ta mantra. Ako nema demokratskih reformi, Jugoslavija će se raspasti. Za razliku od ovog površnog i glupog zapadnog realizma koji govore, naprotiv, demokratske reforme mogu da dovedu do rata, do nagla demokratizacija, ne bi bila dobra, ali mi smo stalno govorili reforme. To je... A nije Jugoslaviju rasturao demokratija, nego nedostatak. Pa normalna stvar, eto, to je bila poenta, to je suština. Da smo se naučili na toleranciju, ne bi se u ratu raspala Jugoslavija. Tačno, i recimo, na primjer, Savez oslobođenja, čiji ja nisam bio član, koji je izdavao Našu reč, recimo, oni su imali jedan izraz prelazno stanje. Znači, ne ići odmah u demokratiju, nego postepeno. Znači, imati jedan period, recimo, godinu, dve, do pune demokratije. Zašto ja to navodim? To nisam ja izmislio, taj izraz prelazno stanje, to je postojalo mnogo pre nego što sam ja došao uopšte u London. O zrelosti političkog mišljenja tih ljudi. Da nisu slepo srljali, nego da su se odgovorno vodili računa, ne samo da li je dobro ono što oni žele, nego da li bi možda to dobro što oni žele moglo slučajno da izazove neke loše posledice i kako to preduprediti. Znači, to je baš ona prava etika političke odgovornosti. A kako je Vane Ivanović doživeo slom Jugoslavije i krvave rata? Pa on je rekao tu jednu sjajnu rečenicu. Jugoslaviju su, što je na neki način paravraza vaše, Jugoslaviju su stvorili najbolji, a rasturili, odnosno uništili najgori. Ja mislim da je to on doživeo kao veliku tragediju. Međutim, Vane je imao jednu tu unutrašnju samodisciplinu da kad izgubi nešto što je vredno i što voli, mislim, maksimalno se bori za to kad nestane, da onda kroz taj tako neki svoj humor i životnu tu filozofiju i mudrost nekako to prihvati i nastavi dalje. I tako, eto, to prima. Ali najbolje da završimo ovu emisiju sa ovom rečenicom. Je to najbolja definicija šta se desilo. Stvorili su Jugoslaviju najbolji, a rasturili su je najgori. Hvala vam na ovoj priči o Vanetu Ivanoviću. Nadamo se da će gospoda ponovo ući u modu na ovim prostorima. Dat deus incrementum, znači neka nam Bog dade boljitak u svakom smislu.